Izvini, mi moram da kažem, jedan od retkih muzičara koji ima dve srednje škole. On je završio hemijski odsek u tehničku i srednju muzičku. Niko nema dve srednje škole, ima sa fakultetima, ali srednje nema. Svedočanstvo. Tehnička škola, nauk, kada kreneš naopačke, muzički predmeti tamo za prvu, drugu, treću, četvrtu godinu. Zavisi šta treba. Šta treba. Pošto ste vas trojica već ponešto rekli, a Neško nije, ja moram njemu da dam reč da nešto kaže, onda ćemo da se vratimo u toj hronologiji kako su stvari nastali na Kizmu. Ja, kako se da kaže. Neško, ti si ovde danas u ulozi prijatelja, ali pre svega bit ćeš deo njihovog današnjeg orkestra, kada budemo čuli neke tonove, kasnije sviraćeš bas gitaru, ali moram da te pitam, ti si porastao uz Peru Rakića, uz Kurtu, uz sve te ljude. Da. I ja i ti smo godinama i drugovi i kolegi i tako dalje. Mnogo, mnogo često pričamo o njima, pričamo o tim vremenima. Nekome to bude možda i dosadno, ali šta da radimo? Mi smo takvi kakvi jesmo, volimo te ljude, volimo to vreme i to je realnost. Pa mi interesuje kako ti mnogo puta slušaš ove njihove razgovore i nikada ti nisu dosadni. Ja mislim da ti više slušaš, ali dobro, to je to, ti razgovori su stvarno interesantni. Jer uvek se nađe i poneko od vaših tvojih poštovanih gledalaca koji ne zna tu priču, koji ne zna, ili novi sugrađani naši koji su ovde, što je sasvim normalno da pojma nemaju o Markizima ili ranijim tim kulturnim dešavanjima, šta se je dešavalo u gradu. Sigurno je jedan zlatan period što se muzike tiče i drugarstva, naročito. Jer ja iz tog vremena, to naravno zbog raznih godinama znam samo iz priča, ali pored tih sastava koji su tada bili, ne mogu da ne kažem, sad to nije nešto, ali mislim da se mora spomenuti, što se, opet kažem, to što sam čuo i nešto stigo da propratim, jer sam se eventualno rano uključio, što sa rock grupom, onda sa big bandom. Rano sam uletao to, da ne kažem, peram me tu goći u tu vatru i onda to još traje. Možeš povremeno u kameru da pogledaš iz profila dosta. Znači, naš kut koji je, kako se zove, koji je, opet iz tih priča koje su interesantne, koje je sigurno pola Evrope, ako ne više, proputovao sa svojim turnejima, ono što je interesantno da su, da je centralni događaj što se folklora tiče, bio u Kosovskoj Mitrovici, sabor koji je, zahvaljujući tebi i sadašnjem rukovodstvu, reaktiviran pre. Tako da ima tih događaja koji su tada bili, ja volim da ih slušam, pamtim ih, kažem, jedan deo tih sam uspeo da zakačim, a posle onda taj moj, da kažem, aktivni period je bio vezan za rock grupu Korak i za Big Band kao jedan od najlepših perioda. Naravno, to su i Crkuti sa Ibra i jazz festivali, ali o tome ćemo drugom, sigurno. Da, i u sve te to uvlačio Pera Rakića. Da, Pera Rakića. Mi smo imali rock sastav, napravili smo isto mladi. Dobro, ja sam svirao prvo u tamburaškom orkestru kod profesora Miškovića. Ja sam 12 godina. Sa 14 pravimo grupu, ja i Miljan Gvozdić i dobro, Đurić Slaviša, Jasni Režević, napravili smo tu okosnicu, da kažem. I onda to što na festivalu 83. rock festivalu, već koji je bio tradicionalan isto, sigurno ćeš napraviti emisiju i o tome. Mi dolazimo da sviramo, na klinici 15 godina, Pera dolazi sa Big Bandom, pojma nemamo da postoji Big Band u gradu. I jedan atraktivan repertoar, i onda on poziva nas dvojicu, s tim što je bila, sad ako mogu jedno, to je jedna mako, kako se zove, komična situacija, mogu da kažem, ali nije samo za mene i Miška, nego tu je i Dragiša Mrkić kasnije i sve. Jer on se je na prevaru navuku na te instrumente koje smo mi posle svirali. Jer meni je bilo interesantna truba, recimo, tako ne mogu sad to da... Navuku sam i na instrumente koje su mi trebali. Nismo znali, jer mladi ništa, ajde da svirate šta da sviramo. Jer Miško Gozić ima muzičku školu, mi nismo prošli kod muzičke škole, smo znali. I mi smo teli da idemo. Međutim, mi opismenjeni smo i sve sad koji instrument, koji ćeš ti instrument? Ja kažem, pa ako može truba. Naj, kaže, imaš usne za trombon. Kakve usne? Mi nismo razumili, ne znamo da se to tako gledalo.
I on meni trombu, Dragiša je, ne znam, ja mislim isto trubu, Miško Gvozdić ili saksafon ili ne, ne, kaže ti, sintesajzer, slušao sam te kako sviraš, kaže, mi ništa sviralo, on bez veze, ali Rakić je snimio da on ima sintesajzer i to je super, kaže, pa mogu ja saksafon da sviram, da, ne, saksafon, tako dobro sviraš, sintesajzer, a to mu je sve trebalo za Big Band, pa smo naravno svi zavolili te instrumente i dugo bili i prošli, tražiš to cijelu državu, ali jedan lep period, eto, života posle ta jazz festivala koji si ti pratio dole. Dobro, najveće je što su oni bili u Big Bandu, ali grupa je postojala. Da, grupa nije prekidala strana. Da sam ja kao amatorac dolazio, da sam menio Sinišu. Slaviša. Da, on je menio Đura, ali eto, pa eto. Ništa, to je taj deo priče, samo opet si mi ti mnogo iz profila, da i ovamo se okreni, da bi, ne, stolicu okreni, ovako, ovamo stolicu, tako, više prema kameri, znaš, ne moraš mene mnogo da gledaš, ili Ivane, kad on priča, da pređeš na onu kameru tamo. Pa njega da zoomiraš, jer vrati se kao što si bio. Dobar, tako. Jesi teo ti prema nešto da... Pa jeste ga, ali oni su stvarno bili jedno veliki entuzijasti i malte ne, oni su, kako da kažem, oni su nas slušali sad, oni mladi buntovnici su došli i stvarno su opasno radili i sve to i posle imali svirke i sve to. Čak su i napravili, ja mislim, solistički koncert. I to je najlepša stvar koju su uradili, oni su pozvali i Planeteće zvezde, i Markize, svi koji su postajali grupe, oni su zvali da im gostuju tako, i kad su se svi isvirali, onda su na kraju oni imali svoj repertoar, on sa Gorđijem, sa Miško i sve to. Stvarno jedna grupa, a da ne pričam za ove rock festove, koliko su oni bili kao i dežurni bend i muzički i tako. Ali to je ta lepa stvar o kojoj sam ja u onom uvodu u stvari pričao, da su se mladi ugledali na starije, da su svi oni koji su kasnije nešto postali u muzici, na muzičkoj sceni u stvari imali primere u vama. I to je ono što je bila osnova njihova, da toga nije bilo. Samouvereni i bez ugledanja na druge, sigurno ne bi mogli da postignu to što su postigli. Mislim da danas toga nema. Znam da u rock školi, tu koliko puta Goran me zove, ajde dođeš mi slušaš ove mlade grupe i sve to. Ja odem i preslušam i zato ih kažem da je ovo rock škola ili punk škola. Ja neću rock and roll, čujem samo punk. Pa znaš oni ovo, šta oni? Si dođeš u mladežu školu i kažeš mi, vidi, ja neću da sviram to što je po planu i programu, neću da sviram. Možeš, nešto što ja hoću. Što si došao u školu, idi sviraj sam onda. Šta, ako si došao u rock školu, naučiš rock and roll. A posle kad ti završiš i kad prođeš tu osnovu, posle ti realizuj svoje ideje, da li u zvuku, da li u stilu i sve to. Tako da nešto ne vidim. Drugačija vremena. A tada ste vi, svaka grupa imala svoja pravila i morao je svaki član da se drži tih pravila. Nije smjelo da bude odstupanje, zato ste i bili tako veliki. Disciplina je morala da bude. Dobro, ajde da krenemo mi sa početcima. Kako nastaju Markizi? Znači, Kurto je pomenuo Planeteće zvezde i neka imena i pre njih. Red je da stvarno tim ljudima ukažemo poštovanje i da ih pomenemo, Kurto. Koji su to prvi muzičari koji su... Eto, posle rata u stvari počeli da stvaraju rok u Mitrovici. Bilo je. Ja sam počeo nešto da se bavim tim pevanjem, nekim pevanjem u to vreme, zahvaljujući Danetu Milića. Da, on je pevao Planeteće zvezde. U Kanadi, upravo to i kažem, znači Planeteće zvezde, postavili su i Markizi, uporedno sa Planetećim zvezdama. Koliko se ja sećam kao klinac. Ko je prvi formiran? E pa, pre toga su bili Ekstremi, Rakić, se sećaš? Kako da ne? Raca Jakovjević, pokojni Stroslav. Rileva iz Prištine, Sefer, gitarista. Dane je bilo. Imo Bubnjar koji je utrsko. Dane, jeste. Dane je bilo pevo. Cuci je onda svirao. Cuci, da. Dragan Jakić, da. I to je... Sviralo se koliko se sviralo, znaš. Onda su krenule Planeteće zvezde. Pera, Blagoje, Ljubče, Aca, Bertin,
Uporedo su išli i Markizi. Ajmo da se zadržimo malo na Plamtećim zvezdama, pošto se one često pominju. To će treba da kažem, bolje zna. Vrlo moramo da damo neki opis svih tih grupa da bismo centralnu pažnju posto usmerili ka Markizima. Plamteće zvezde, Pero, čuveni vokalno instrumentalni sastav, kako reče Veki, da. Šetamo ja i Zvonko Andrejević, Njar. Džido. Da, on je u Kraljevu sad. Kako će on reći? Rakića, da nam se zove bender, mi ništa mi sad priča, imam, kaže, jedan mali svečan, kaže, ima dobro gitaru, hajde da ga uzmemo da svira ritam gitaru. A te, ja sam imao onaj Slovenija Mengeš, jedna gitaru sa jednim magnetom, tu za ritam gitaru završao, ali ono, da se menja, da ja uzmemo, ona je bila sa tri magneta i vibrator, ja, i sve to. I ja kažem, hajde i dođe, ba, stvarno, Berti, znao nešto. I on na ovo, tu je, ajte Berti, znači, ritam gitaru, da odem na kiosk od Ljupčeta. Ljupče, napravili smo bend, hoćeš da dođeš da sviraš. Šta da sviram? Kako da sviraš bas gitaru? A znam, ja kažem da sviram bas gitaru. I ništa, dođemo tu na probi. Ja kažem, kako ćemo bas gitaru, majko, nema pojma. Kažem, a kako bas gitara? Ja sam čuo, kaže, tam, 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 tam. Tako jeste, pa šta ti je rekao, bas gitara ti je četvrta, treća, četvrta, peta i šesta žica. Mislim, znam, slupio sam, bez veze, mi spavio da je tako. Samo što su žice bile debele, jedna su bile za oktavu niže od ovih. I kad smo nabavili bas gitaru, mi je naštimovali, to je onaj G, tu, D, A, E, to je bas gitara. Ja sam to onako nasumice znam. I tako smo vežbali, znači, ta prva postava. A kako ste dali ime bendu? I šetamo ja i Đida i sve to. I onda kod stare pošte, onaj park gde je bilo. I onda kod parka, i onda je bila ona prodavnica, novine su prodavali, da je Maljoković prodavali. To je prodavnica politike bila. I bio je onaj veliki, onaj... Pošta? Ne, to je bio transformator. Transformator, da. Tu su bile one slike. I ja vidim jedan plakat, onaj, tu pištolj, ovaj kaubojski šešir i zvezda i ona... Svija nešto. Ja kažem, Đido, se zovemo Plamteće zvezde. Eto to. Tako sam je... Ako, kaže, se zovemo, ajde, kako se zovemo, vi su Plamteće zvezde. To je to. Tad smo i to... To smo i vežbali, radili smo. Tu, recimo, teško je bilo da se ko repertoar, to znam da smo kuburili, pa nam neko dade nam ovaj ploču Shadowsa i onda smo počeli onaj crći. I kaže, dobro je, za godinu dana imamo repertoar. To su veliki LP tu. I onda smo slušali one koralje. Crvene koralje. Drvoše sa zašem ja. Gde je onaj rok za dobrojutro. Onda smo svirali onaj... Sve to treba da osviraš, Akić, ali nemaš našta. Nemaš pojačalo čoveč. Pojačalo, smo imali jedno pojačalo i sad ja dam moj kabel i uzmem Berti i ona dva kabla prespojimo. Vežemo i jedan ulaz. Tu drugi ulaz je Ljupče. A koji zvučici su bili? Oni sa bandere, one... No to, to su bili zvučici, neki lomovi su bili. Radio u lomu. Na radio. I na radio smo svirali. Gde ste, nisi mi rekao, Pero, gde ste vežbali? Vežbali smo pozadi bioskopa Tesla, je bilo doma, ne, doma, jeste doma mladine. To bi nam kao i ona, tu smo vežbali, imali smo jednu... Ne, to je bio dom pionira, nego vi koristili na sprat gore. Ne, dom pionira je iznad bioskopa Tesla. Ovo je iza bioskopa Tesla, gde je bio onaj sokak, onaj, što ti izađeš na pijac. Tu, sa leve strane je bila jedna... zgrada, mislim, onako, ja ne znam šta je to, vjerovatno magazin, tu smo imali jednu prostoriju.
Tunel je bio Milić, onaj kako se zvaše. Milić je bio, on je bio predsjednik omladi. Mi smo svirali tu. Ono mi je nešto, poslije smo svirali za 29. novembar, za 23. Prvi nastup? Prvi nastup. Ja ne mogu da se setim prvog nastupa. Ne mogu se setim, ali mogu se setim jednog nastupa u medicinskoj školi. I sad, tad je bilo ono pokojni Cobi, Miljković, ne znam, i ono, onaj Parlić, onaj... Momo Parlić, Momo Parlić, Role Antić. Role Antić, to je generacija. To je generacija koja je dolazila na igranke. Mi smo već neke kao imena bili, ali ovi klinci sviraju, znaš, pošto ono su studirali tad po Beogradu, i svirao u medicinskoj školi, ja mislim da je bio 8. marta. E sad, u medicinskoj školi muškarci su plaćali karte, a ženske, mi smo svirali dole onaj, onu trpezariju, ali tako, kad je veliki praznik, onda u fiskulturnu salu, ja, samo siđu iz internata, unutra, glavno, napune se ženske sve, muški svi plaćali karte, i tako smo svirali. I kad smo počeli da sviramo, ne znam šta je bilo, i odjednom čujemo vrata, tu oni, kada se ustavi, šta ovo, direktor, i ono, ovo, ništa, oni ušli unutra, odjednom se sve smirili, niko ništa, i ono, i mi nastavili poslije da sviramo, da smo setili, šta je ovo to. I za njih je bilo iznenađenje, šta se dešava? Ener Pupela dođe, kaže, ja pogledam, ja tu uzme ekser i one, ekser, one su bile od šperploča, one stolici, ding, rukom, to ono, kao je to.